Dobro večer, još jednom dobrodošli na Red televiziju. Gledajte emisiju Pitan za druga, Maja i Alen sa nama, mi smo Ana i Panda, Ana. Greota da mene snimaju pored tebe i pored vas. Šta se ovdje desilo sad? Znači, samo mi ti odgonetni. E, ja sad sam ispratila, ali najviše mi je onako privuklo pažnju kad je Mima rekla, rekla Gru i kaže, e, ajde ne glumi mi Filipa Cara. Ja ne znam, ali ove sezone svi nešto kao glume Filipa Cara. Ali dobro, ajde, njega ćemo komentarisati u sljedećem highlightu. Kako vama deluju, kako vam deluje Gruja, kako Mima i kako taj njihov odnos? Ajde, Majo. Ajde, Majo. Šta da kažem, da pratim non stop, pa da iskomentarišem. Pa ne znam, mislim, ne znam. Nema šta da kažem. Pa šta, kako mi deluju? Pa kako ti se čini ta cijela priča, znači eto Gruja? Dečko, brate, kod je, brate, poremećen. Malo je izgubljen, da. Da. Dobro, poremećen. Pa ne, brate, ne znam šta mu je. Malo je izgubljen, da. Mislim, ono... Ne snalazi se, ne snalazi mi se u cijelu situaciju. On je mnogo žrtvovao. Da, ako je već ušao u sve to... Mnogo si žrtvovao. A ona, ako ti to nisi ispoštovala, a šta sam ja sve radio zbog tebe? Da. Mislim, meni je ga žao. Šta ćemo onda? Žao mi je, znači, ne. Pritom... Neću da osuđujem, neću iš... Da. Žao mi je. Ne, ne, naravno, ali gledaj ovo, pritom svako malo... Ako ideš na to da skineš, brate, znači, da čovjek se razvede zbog tebe, da prevari ženu, pa onda, brate... Onda izvozaj to do kraja. Ne, pa onda budi sigurno u to što se radi. Tako je, da. Mora budeš predan. A pritom... Da li mislite da je ona u svetu ušla kako bi bila u kadru? Da. To su mnogi komentarisali da je ona tu ušla sa namjerom da bude u kadru. Zato što je imala komentare i za Mensur, ja sam to vidio. Kao kad je bio Mensur u pubu, kao umar, ću više vremena provodim u pubu i tako dalje. I tako dalje, i tako dalje, i tako dalje, i za još neke muškarce i to. Pa setimo se one igrice kada su Gruja, Dalila i Irma. To je devojka koja ne poštuje muškarce i ne može da poštuje muškarce, pritom taj muškarac je uradio... Ružnu stvar, znači nemoralnu stvar, a ako već tako nešto uradi, onda nekako bude pravo. Kako je moguće da je on tako brzo uradio tu nemoralnu stvar? Ipak ima porodicu iza sebe i dva deteta. To već neću da ulazim u njega, znači i njegove odluke. Ja stvarno tu šta se desi unutra, znaju samo ljudi koji su unutra. Zato mi propagiramo da Ana uđe u neku od sezona i moramo da kažemo, odličan je trenutak, bez veze, slušaj, ali morate nas stani, ali stvarno morate i vi da nas podržite, da nam pomognete. Tu je kolega jedan s kojim sam ja razgovarao na temu toga. Naša ideja je da mi napravimo profil podrške kao da Ana uđe u zadrugu 6, recimo. Pomozimo Ani da dulovi uđu. Ja sam da kandidovala i dva puta, bila za dvojku i za trojku. Čekite, da li mislite da meni treba dvojka uđe? Ona je aplicirala dva puta. Samo da vam objasnimo o čemu se radi. I onda napravimo taj profil i šerujemo svi koji možemo, znači stvarno je pomognemo da ga nabuđimo pratiocima, jer neko gore će to onda vidjeti. I ako dobije poziv, to je to. Bio si poziv koji se ne odbija. Da, onda jeste. Ne mogu da ostavim vas. Znam da ona je bila na audicijama. Ja bih možda i otišla. I nije prošla. A nisu je tada primetili, ali sada... Ako je podršku, pravo si. Sada je potkovana znanjem, treba je samo podrška i već ima... U suštini ona već zna šta da odgovori za crnim stolom. Ja sam već prešla. Ja izašao kada me kaže, budi parlamentaran. Gledao zadrugu. Gotovo je, Čale. Nove reči kao, budi parlamentaran. Čekaj, samo da rezimiramo ovaj prvi highlight, da bi ljudi možda koji nisu, eto, skapirali.